gospođice Rakočević. Evo, završena je interesantna, onako malo naivna priča, ali vrlo onako simpatična i videlo se u publici da je bilo i dosta smeha i uživanja. Nekako pretpostavljam da u ovom vremenu i fali malo one naivne razonode, da se malo sklonimo od ovih prebrzih svakodnevnih dešavanja. Recite mi, kako vi doživljavate vašu ulogu, ovaj komad, i kakvi su vam utisci sada posle ove predstave? Pa eto, hvala na komplimentima, stvarno je bilo divno, publika je, koliko smo čuli, uživala. I mi smo uživali igrajući. Ja sam prvi put u Pirotskom pozorištu i onako imam stvarno pozitivne impresije. Ja igram jednu slatku ženicu Marinu, koja je dugo u braku sa Albertom, kog igra Milan Vasić. I to je sad neka bračna monotonija, upali su već u tu neku svakodnevnicu koja je tako malo postala njoj dosadna. I onda eto, sticajem okolnosti, dešava se nešto što kažete naivno, ona naivno pristaje na tu igru, ne znajući u šta je upletena. Ali eto, na kraju sve ipak se završava tim da se njihov brak, kako bih rekla, popravio na neki način tim samim događajem. Tako da, eto, mislim, ovo je već skoro godinu dana kako igramo ovu predstavu i već smo onako uigrani i dosta smo igrali i stvarno gde god da smo krenuli, publika nas je divno prihvatila i voli ovu predstavu, jer je to možda priča gde mogu ljudi da se prepoznaju. Tako da, eto, to je nešto što mogu da kažem. Jeste zadovoljni večerašnjim nastupom? Da. Onda vas očekujemo ponovo. Jo, ja se nadam. Hvala vam. Hvala i vama.